Jer znaš s koje visine skačeš? Pa kaži 3000, ja se nadam, neće mi će bar na 4. Jer znaš ko te nagovorio? Ja sam njega nagovorio. Ali sam se jedini ko je nagovarao ovaj. Pardon instruktora. Instruktora da skoči. Da, a odakle ideja da skočiš? Pa Jimmy, da. On ti je rekao da je to super strava, da... Ja sam ubacio i onda sam čekao da on postane instruktor, da bi umošao na Like a child.